Nikako da nađem ono... Šta? Ono... Ovako ide pa se u ono umeti. Ne znam, šta je to? Pa imate ovaj, onaj dio što se umetne u ono se ubaci. A kako izgleda? Ono je duguljasto, ono je ovako. Šta to ono? Ne znam, šta su vam rekli, šta ste zapisali? Ko je bolje? Ono za ono. Thank you.